Čau, ljudi. Čau, ekipa. Evo nas na odvoru autobusom. Tako je. Čekamo bus i idemo prema Prstićama. Idemo na roman. Pola 11 imamo bus. Tako je, idemo na romantici. Vikend. Idemo uživati, bit ćemo u pametnoj ili mobilnoj kućici, vidjet ćemo sve ga lijepo gradimo. Kada vam dobro kažemo, javljat ćemo busa, gdje se nalazimo, šta radimo. Tak da nema. Budete sve vidjeli, gdje Gordana, šta radi, kako me trenka, što radi, sve se sve. Nema što neće biti snimljeno, sve za vas radimo i ljudeki vidimo se. Vidimo se na putu. Tako, pozdrav. Pozdrav. Svemo ljudeki, vidite kaj moja draga radi. Tipka nam je. Ide na vikend još tipka. Ne. Vidite. Evo, tipka nam sad vidite. Ne. Aha. Vidite, sve. Bok. Jesi dobro? Jesam. Odlično. Stvarno? Jesam. Ozbiljno sam mi. Da. A to kaj ti je mobitel pao sad na pod? A da šuti. Čuja, kaj je sad malo prije pao. Okej. Okej, malo? Malo prije pao, ne sad. Ja sam mislila da je sad pao. Ništa. Pa ne znam ja. Evo je čizmatra. Čizmatra. Pa će ovo je čizma. Pa šuti. Viš da ima čizma doma. Sve? Ništa nije bilo. Ti izvrčiš sve na mačke. No, ne moramo. Da, da. Riba. Idemo sa ribom, ljudi. Sad ćete nas vidjeti u busu uskoro. Kako je sad? Sad je 10:11. Još 10 minuta. Okay. Čućete preklapu. Dobro, ljudi, vidimo se kasnije. Da. Evo, ljudi. Evo, nas u busu, mi smo upravo prešli preko naplatne kućice ručkom. I sad putujemo prema... Znači došli smo do ovoga, do ulaza 1, tamo nas je čekao taksista, s njim smo otišli se kupiti namirnice kaj ćemo imati u našoj kućici i dovezao nas i do kampa. Eto, mi se nalazimo u našoj lijepoj kućici, vidjet ćete u nastavku room tour koji će Gordana savršeno odraditi, šta drugo reći. A mi se vidimo u idućem videu.